Sever Srbije bio je na ivici ozbiljnog incidenta, možda čak i katastrofe nesagledivih razmera. U blizini ključne gasne infrastrukture kod Kanjiže pronađeni su sumnjivi predmeti za koje se ubrzo ispostavilo da su zapravo eksploziv. Na teren su momentalno izašli pripadnici policije, vojske i specijalizovanih jedinica. Podignuti su helikopteri, blokirani putevi, a čitavo područje praktično je stavljeno pod opsadu. 4 kilograma eksploziva otkriveno je u neposrednoj blizini gasovoda, strateški važnog objekta koji snabdeva gasom ne samo Srbiju, već i širi region. Da je došlo do detonacije, posledice bi bile katastrofalne. U ovom trenutku nadležne službe rade sa svim raspoloživim kapacitetima kako bi utvrdili poreklo eksploziva, ali i pozadinu cele operacije koja je bila ekstremno opasna bezbednosna pretnja. Sumnja se da je postojala jasna namera da se ugrozi gasna infrastruktura, što bi izazvalo nesagledive posledice. Mađarski premijer Viktor Orban takođe je reagovao na ovaj incident, ističući značaj bezbednosti energetskih ruta i upozoravajući na moguće posledice destabilizacije regiona. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić oglasio se povodom ovog događaja i poslao oštru poruku. Određeni tragovi obaveštajni postoje. Ne želim o tome da govorim zato što to mogu da budu i lažni tragovi. Tako da veoma ozbiljno ćemo se tome posvetiti. Ali svakoga koga budemo uhvatili da učestvuje, mislimo da znamo i koje su lice trebalo da izvrše taj poslednji korak. Kad kažem, ne mislim da znamo po imenima, već iz grupacije kojih lica. Svakoga koga budemo uhvatili da pokušava da uništi deo najvrednije i najvažnije infrastrukture Republike Srbije, energetske infrastrukture i svake druge, naš odgovor biće nemilosrdan i suočit će se sa žestokom i teškom kaznom. Razmere potencijalne katastrofe bile bi ogromne. Eksplozija u blizini gasovoda mogla je da izazove lančanu reakciju i ozbiljno ugrozi bezbednost stanovništva, ali i energetsku stabilnost celog regiona. Zbog toga se ovaj slučaj već sada tretira kao jedan od najozbiljnijih bezbedonosnih incidenata u poslednje vreme. Istraga je u toku, a javnost sa nestrpljenjem očekuje odgovore ko stoji iza ovoga, da li je reč o sabotaži i da li je Srbija bila meta mnogo šire operacije. Na sreću, tragedija je izbegnuta za dlaku, a odgovori tek dolaze.